Dobrodošli u Suzanin izbor. Moj izbor je i dalje Vila Maska, a pošto je sve puno, bašta je krcata, ja i moja gošća smo se izdvojile u jedan divan kutak, tako da ovde pričamo u društvu Milje Subote i Milovana Ilića Minimaksa, koji su iza nas, ne znam da li ih vidite. Nalazimo se u jednom ćošku koje je onako potpuno retro i istorija nekog vremena koje je iza nas, ali moja gošća i ja pamtimo te lepe dane i zanimljive i sve te drage ljude. Sa mnom je Suzana Petričević. Sad imate dve Suzane u Suzaninom izboru. Ako vam je jedna malo, evo, sad smo dve, jedna crna, jedna plava. Suzana na kvadrat. Suzana na kvadrat. Suzana Petričević, poznata, popularna i velika glumica, odlična pevačica. Tako da, mnoge smo noći provele po kafanama, mnoge smo emisije snimale zajedno, a ja sam uživala i u mnogim njenim predstavama. Gde si ti sada? Jesi ti angažovan u nekom pozorištu ili si freelance? Ja sam glumica Narodnog pozorišta poslednjih 30 godina. Dakle, pre neki dan sam primila onu treću značku. Sad još samo ova nagrada za životno delo i odmah idem da pregledam krvi, odmah laboratoriju da mi urede, jer to je uvek sumnjivo, znaš, uvek moraš da se kažu, čim ti daju tu nagradu, nešto nije u redu sa zdravljem. Ti toliko uspevaš da uradiš tih nekih nezavisnih produkcija, nekih svojih predstava, da napomenem možda najpoznatiju, možda grešim, jel? Ona poslednja šansa, koja je, ja ne znam koliko izvođenja doživala. Pa uspevam, da. Pa hvala ti, jeste. Ja sam bila na 100. To je, da, sad sam blizu 300. Svaka čast. Osma sezona, jeste, to je monodrama i ona je kao takva zaista tri put svet obišla i dobila nekakve silne nagrade. Pa to je borba, borba. Pa ne znam, evo sad još i Kina, mislim, ostala. Ja sam se trgla u poslednja tri minuta poslednje šanse. Ona lupi jedan mali šamar. Potpuno, potpuno preokrene i stvarno udari šamar nekako i na našoj današnjoj situaciji, vrednostima koje su se totalno poremetile, ženama koje se bore za svoje mesto i kada pređu 40. Dobro, mi još nismo dotle stigle. Boga mi, ja jesam. I to 40. radnog staža, ali nema veze. Znaš kako, počano, koje ste godište, 1900. Nema veze. Mislim, ta monodrama govori o jednoj glumici koja nema posla, a pošto niko nema posla sad, ne samo o glumci, to je velika istina i o ovom velikom bratu koji u svim ovim realitima i užasima koji nas okružuju i koji se potrudio da eto, od njenog života napravi pakao. I ona jednog trenutka to obelodani i to je to kad se ti naješ. Publika jako voli tu predstavu. Što da ti kažem? Još jedna tema, a to je tvoje bavljanje muzikom. Pa ne bavim se više. A zašto? Pa šta, gde? Zašto? Gde? Evo, pre neko veče bio ovaj brod plovi za Beograd u ateljevu 212 i ovaj za dočak ove nove godine 2016. u stvari 1816. ja sam otpevala sa božanstvenim bend je bio sa glumcima, eto tako, Pjensa in mi iz Visokih Potpetica, i neko to objavi na i tako, i meni samo prođe ceo život preko glave, i Bel Tempo, i 80. i Miša Blam, i džez, i tako. I ciganske pesme. I Đila, svašta sam umala, stvarno. Ali nekako mi se čini da je to vreme prošlo, da je muzika 90-ih zaista izgubila na svom kvalitetu i malo sam se ja tu onda okrenula ka pozorištu i ogromna je sada razlika. Recimo, 90-ih godina, kad
su me zvali, ja sam tada imala malu bebu i bilo je teško vreme, imali smo čekove i počekove i milione štampanih onih novčanica. I francusku obradu, yes. Polutke preko sindikata, da, pozorište se verovatno potrudilo. Da, zvali, da, ono za vreme Berčaka je bilo, onda sekretarica drame. Suzano, ćete vi da uzmete vašu polutku ili da mi to nekom damo? Mislim, to je bilo, ja mislim, zovemo zbog neke uloge, bok. Ali dobro, Bože, kad se setim šta smo sve prošli, dobro smo mi, kaže, ko je bio lud, on je ostao normalan, da. I onaj kiseli krastavac, to je bilo jedino u samoposluzi, i štipaljke, pa. I konopci, konopci da se besiš, eto to, to. Uopšte ne znam ni zašto sam ovo, pa, ali, eto, mislim... Ali to je, ali pazi, život daje beskonačnu listu tema, yes, za pozorište, za umetnost, za tekstove, za dramu. Jeste, ali u to vreme, kad si ti bila na vrhuncu svoje karijere i pre toga, neko ko peva, pevači su bili plaćeni, yes, cenjeni, da. Od Rusije pa nadalje, vi ste imali turneje, vi ste imali, ali i imali ste, kako da kažem, imali smo veliko tržište. Šou, programe, da. Kulturu, da. Scene i tako dalje. Onda se to sve svelo na ovo i mi smo vam glumci tada zavideli. Vi ste bili plaćeni za to što radite. Glumci su bili, ako bi igrao ad hoc, to bi bila jeftina tezga. Tako su zvali te glumce. Slušaj, ženi, uvek trebaju cipele. Jel' tako? Jeste. Prijatelja ove emisije je Opposite Shoes. Zato sam te pitala koji broj obuće nosiš. I sve me moji gosti pitaju, a što me to pitaš? Šta ti je? To je mnogo bolje nego za godište. Tako izvoli. Da. Božanstvene. Bež, klasika, divna. To je komfort program. Čekaj, ovde ima i umetak. Da, ne mogu da verujem. Nije te umetak, to je ultra silikonsko. Mog jadnog metatarzalnog jada i čuda. Kako si rekla? Metatarzalni, što se zove metatarzalni? Šta god da znači, ali bit će ti udobno. I šolom, jer nije problem da se glumica izuje? Ne, nemaš slobodno. Čekaj, molim te da vidimo. Glumice mi ju lepe none. Hvala. Tako da se mogu izuvati kad hoće. Božanstveno. Evo, mislim mi je red, ali zaista, elegancije. Snimajte do ovde da bi bila jako ovaj deo da bude dosta. Deo je božanstven. Mnogo ti hvala. Divan poklon. A pravo da ti kažem, one su toliko i udobne i stabilne. Verujem. Tako da su ti jako dobre i za scenu. Suzana Petričević, glumica i sjajna jedna osoba. Bilo mi je zadovoljstvo da si bila danas moj gost. I takve žene poput tebe su uvek Suzanin izbor. Gledajte nas ponovno.